Ćao svima ljudi, dobrodošli svi u moj video. U današnjem videu ću da provodim pola dana s dedom. Dedice? Pola dana s dedom si bila. Danas ću da provodim s tobom pola dana, deda. Kad ćemo pevat? Pevat ćemo, pa pevat ćemo, deda. Što nećemo Predaće, uskoro? Predaće, a? Hoćemo, da. Ajde, deda, si spreman, ja ću ti postaviti nekoliko pitanja, ti odgovaraj, može? No. Ako budem znao. Hoćeš, deda. Kakav si učenik bio u školi, deda? Vrlo dobar. Da. Jeste, mislim, jeste. Tačno je. Da. Deda, šta si studirao? Studirao građevinu. Nisam. Nisi? Studirao sam saobraćajnu školu. Aha, dobro, deda. Koje ti je bio prvi posao? Prvi posao u Telekomu. Dobro, deda. Gde si živeo kao mali? Kao mali u Foči. U nekom selu kod Foče. Fino. Sve do 13. godine. Kad si prvi put išao na more? Prvi put sam išao u 19. godini u Sloveniju na more. Poreč, ne Poreč gore, kako se zove, kod Trsta. Kod Trsta? Izola. I tamo sam bio. Dobro, deda. U kojoj si osnovnoj školi bio? Mislim, u kom mestu si bio u osnovnoj školi? Foča. Dobro, deda. Šta bi ti ja još mogao postaviti? Kao mali, jesi živeo u stanu ili u kući? U kući. U kući. A posle kad se oženio u stanu. Dobro, deda. Inače, koja ti je bila prva kućna životinja? To je kućni ljubimac. Keri konj. Keri konj, imao si konja, stvarno. Konja imao, jašio konja. Kad sam ja jašio konja, pa me unese u štalu konj, pa me svuče, znaš. On ide, svuče me na vrata u njegovu štalu, znaš. Aha. Pa me svuče, ja ne zrej, padnem dole. I ništa se ne slomije. Zato sam bio visoko gore na konju. A da sam se savio, leđa mi ogulio gore ovaj ragasto. Aha, dobro. Sam se bio savio, nego nisam bio savio, samo me spuča. Op. E, aha, dobro. I on uđe unutra. Ko je to, baks? Dobro, deda, jesi ikad bio na bazenu? Jesam. Dobro. Jesam. Šta bi te još mogao pitati? Naprimer, deda, da su te mama i tata morali ganjati da radiš domaći ili si sam hteo da radiš? Sam sam hteo, još mu davali poslove neke, kad sam bio mali, poslove da čuvam janjce. Jaganjce da čuvam i da učim pored njih knjigu i vratim jaganjce onda u školu popodne. Dobro, deda. I subotom onda čuvam i tako. Jesi više volao da se igraš u kući ili napolju? Napolju. Napolju, pa kad je led i sneg, napravili smo neke kao ligure, se zovu, sa dve one, kao od drveta. Dobro, deda. I ovaj, tu sednemo, ono led izbrdo onako. I mi sednemo na to, ono iz led tavrlja, dole neka ograda. I probijemo i ogradu i sve, a pletena ograda. Jo, to ona pletena onako. Da, nije žica. A nije, znam. Nego ono, od pruća. Da, ono. Ispleteno, pa kolje, ono, ostarilo i kad mi lupimo tu nogama, ono se prevali i kolje i mi preletimo preko. Dobro, deda. Jesi više? Nama je bilo lakše u školi. Aha. Mislim, nije toliko bilo zadataka kao tebi. Dobro, da. Tebi je teško. Da, meni je preteško. Ali moraš i držati. A, da, dobro. Dobro, deda, jesi više voleo da provedeš vrijeme napolju ili u kući? Pa napolju, razume se. I sad sam napolju, stalno. Da, deda, stalno napolju. Kao mali, šta si najviše voleo da radiš? Volio sam sa ocem da majstorišem našto. Aha, dobro. On je klesao neke spomenike špicom. Nije bilo struje tamo gde smo bili. Samo čekići špic pa oklešemo kamen, ploča je ovako kamena. I od nje napravimo krst sa onim jabučicama sa strane. Aha.
I napišemo, ko je umro, napišemo. Aha. Godinu rođenja i smrti. Dobro, deda. Šta najviše voliš da radiš kad odeš u baštu? U baštu? Oko voća najviše volim kako mi se voćke prima i da kalemim voćke. Inače, ljudi, to bi bilo to sve što se tiče ovog videa.